Ja sam Ana Ranković, terapeut i life coach i ovo je drugi deo moje priče heroja. Dakle, nakon povratka sa Malte u Srbiju, ja sam potpuno izgubljena u jednom velikom sistemu, korporativnom sistemu i u prvih 5-6 meseci sam zapravo s jednom nogom napolju, te 2014. godine i tada sam već 7 godina u ličnom razvoju, lečim svoje rane, idem na terapiju, edukacije. I pošto je moja majka radi u korporaciji takođe, ona mi na dnevnom nivou zapravo vrši pritisak da ne izađem iz tog sistema, jer to je sigurno. I u tom periodu dešava se trudnoća, gde se u prvom mesecu trudnoće rastajem sa ocem deteta i ostajem potpuno sama bez ičije podrške, trudna, preplašena. Celu trudnoću sam preplakala, mnogo sam radila, baš mnogo, zapravo prestrašena za egzistenciju i u prvom delu trudnoće zapravo radila dva posla. Celu trudnoću suštinski radim 12 do 15 sati, sve do dve nedelje pred porođaj i zapravo počinjem da pravim neverovatne rezultate u korporaciji jer sam bila u oblasti prodaje, a sve vreme gajim nadu da će otac deteta da se vrati kada budem rodila dete. Međutim, to se ne dešava. I sećam se koliko sam bila tužna kada sam rodila mog sina i u bolnici sve tate dolaze, a ja samo plačem. I Lav, kada je imao 25 dana, zapravo shvatam da se moj bivši partner neće vratiti. I nastavila sam jako puno da radim. Imala sam neverovatan napredak u korporaciji, sve do pozicije specijaliste prodaje. Nisam imala radno vreme, to je bilo dobro, već sam zarađivala zapravo odličan novac onoliko koliko sam želela. Mrzela sam taj način rada u sistemu zbog pritiska i tih kutija u koje smo bili stavljani, ali odgovaralo me što sam imala ove neke druge pogodnosti. I svakako je prva godina nakon rođenja mog deteta bila bukvalno pakao. Bukvalno sam se tako osjećala, emotivno potpuno nestabilna, izgubljena, sa prividnim sjajnim rezultatima, ali samo zapravo iz drajva da ćemo umreti od gladi, jer nemam na koga da se oslonim. Odnos sa majkom je bio izuzetno loš, posebno od momenta kada sam rodila dete, jer mi ćerke koje smo mami mama, kada rodimo svoje dete, takvi odnosi sa tim dinamikama uglavnom progresivno postaju kompleksniji. Imala sam osjećaj da se guši u svemu tome i moj veliki vapaj, drugi vapaj za spas, da spasim samu sebe, bio je zapravo 2016. kada krećem na edukacije NLP-a i coachinga, i počinjem se još nekim drugim raznim edukacijama, nalazim na mentore, saborce i dok je Lav mala beba, da bih uspela zapravo da finansiram te jako skupe edukacije, bez obzira što već solidno zarađujem, dešavalo se da nemam novac, da nekad se dešavalo da prodam dve knjige iz istorije umetnosti, nakupujem prodajem da bih detetu imala za hranu jednu nedelju i da bi sve to finansirala. Istovremeno imam velike sabotaže majke u vezi sa tim edukacijama jer je ona bila prestrašena od mojih promena. I sve više zapravo kako sam se ja menjala, tako sam polako, ti već skoro 10 godina rada u ličnom razvoju, kidala te lojalnosti koje sam imala, oslobađala se polako od zabrana tereta koji su u mojoj porodici bili duboko ukorenjeni generacijama. I tih nekoliko godina stalnih edukacija i mnogo rada sam se polako osnažila, utemeljila uspeh u korporaciji, imala veliki portfolio. I u jednom momentu tokom edukacije NLP-a donosim odluku da želim da budem terapeut i life coach. Tada dajem sebi dozvolu da budem terapeut i life coach. Jer sve te godine ranije sam se zapravo divila i zavidela nekim mojim prijateljicama i poznanicama koje se bave time i od toga žive. Jel? Ja sam 10 godina unazad uvek imala neki posao koji nisam baš volela kako bi zarađivala novac da zapravo plaćam te moje edukacije. I sećam se tog dana jednog seminara kada sam odlučila i kreirala moj cilj, da sam bila van sebe, preplavljena od emocija, radosti i euforije, što sam sebi dala dozvola. Istovremeno su se podigli strahovi i to je bio ključni moment u mom životu da odlučim i dam sebi dozvolu da konačno postanem osoba koja sam oduvek želela da postanem i koje sam se divila. I kako sam krenula na taj put heroja i šta me je tamo čekalo, pričam vam u trećem delu moje priče heroja. Pogledajte.